da pada na nas, ti diskovi se velikom brzinom okreću, usitnjavaju te velike komade kosmičke energije, pretvaraju je u impulse, sitne impulse i dopremaju se do određene tela u kojoj se visini, znači, nalaze ovaj ti organi. Znači, ako je krunska, ako je ptiza, ako je grlena i tako dalje. Znači, štitna žlezda, recimo, i sva oboljenja štitne žlezde povezane su sa neisplakanim suzama i neizgovorenim rečima. Znači, dugotrpljena frustracija i neki položaj koji nam nije odgovarao. Da li u vezi, u braku, na poslu, sa decom i tako dalje, ili naši roditelji koji su bili previše zahtevni i tako dalje. Znači, to je grlena čakra, jel? Jeste grlena. Onda idemo na srčanu, tu nam je tuga. Problemi sa disanjem, problemi sa bronhitisom, astmom, alergijama, to je zarobljena tuga. Znači, nismo otpustili, nismo nekom nešto oprostili, neko nas je povredio i mi to nismo, zarobili smo i ostali smo zaglavljeni u tom trenutku, znači nismo to otpustili. Znači, srce neuzvraćena, tahikardije, aritmije, znači neuzvraćena ljubav, povišen pritisak, oscilacije u krvnom pritisku, želudac, preterana briga, jetra, ozlojeđenost, energija zameranja, žučna kesa, kamen u žučnoj kesi, progutani jar, progutani bes, recimo problemi sa uriniranjem, recimo jako puno ljudi ima problem sa prostatom, mokrenjem i tako dalje, žene isto, znači bešika je kreativnost. Znači, socijalno-ekonomsko nezadovoljstvo, nismo ispunjeni i ostvareni kao kreativno biće. Znači, tu škripimo, radimo tri posla za jednu platu, plate su male, radimo normirani rad koji ne možemo postići, loše nam je radno okruženje, trpimo mobbing na poslu i slično. Znači, stvara ovaj urinarne probleme. Genitalije su briga za potomstvo. Znači, ako ga nemamo, zašto ga nemamo? Ako ga imamo, kako će proći u životu? Dojke su direktno povezane sa majkom. Znači, jer je ona ta koja nam je dala prvu fizičku hranu i prvi dodir sa spoljnim svetom, je taj prvi podoj. Tako da naš odnos i kultura jedenja je povezana upravo sa majkom. Da li smo halapljivi, da li brzo gutamo, jedemo, žvaćemo, ne žvaćemo, preskačemo, imamo neracionalni raspored ishrane. Znači, to sve zavisi od našeg odnosa prema majci. Da li je majka posesivna, da li ima samokontrolu, da li previše strahuje, previše brine, onda se i naše prehrambene navike shodno tome povećavaju, smanjuju, menjaju. Onda debelo crevo. Imamo jako puno ljudi koji imaju rak debelog creva. Znači, to je loš energetski odnos sa ocem. Tu je ili otac ostavio dete, ili nije vodio računa, ili je hladan, ili kažnjava dete, pa dete ne zna zbog čega je kažnjeno. Znači, jednostavno nepravilno vaspitanje, znači prema deci su od strane oca, ili oca nikad nema tu, jedno nedostajanje. Imala sam baš nedavno jedno autistično dete koje je počelo da plače i pitala sam šta je bilo, šta je problem sa tatom, tata me ne mazi, tata me ne sluša, tata ne priča sa mnom, tata gleda u telefon, u televiziju. Znate šta? Šizofreničar se razvija i šizofreno ponašanje već u četvrtoj, petoj godini. A evo kako, počinje potpuno bezazleno. Znači, dete prilazi roditelju i kaže da ga uzme, znači da ga uzme u naručje, da mu se posveti, da gleda u njega. Jel me voliš, mama ili tata? Oni kažu da, volim te, ali skloni mi se, sad gledam seriju, gledam utakmicu. Ja mi samo skloni, evo ti telefon, idi tamo, igraj se. Dete istovremeno dobilo dve različite informacije. Informaciju volim te i informaciju ne zanimaš me. Nisi mi na prvom mestu. Tog momenta, već u drugoj, trećoj, četvrtoj se godini formira šizofreničar. Znači, sa podelom ličnosti, podvojenom ličnosti. U tom momentu da ličnost deteta se cepa na dva dela, dete se okreće kao leđima da gledate dve osobe okrenute jedna drugoj, što jedna uradi i kaže, druga nema pojma, niti se seća, niti zna. Znači, tako da imamo stanje podvojene ličnosti, podvojene svesti. Koliko hoću da kažem, bezazlene stvari koje ljudi rade svaki dan mogu uticati drastično na kasnije odrastanje, život i kvalitet života njihovih potomaka. A to je, mislim, mi u tome ne vidimo ništa loše.
A tako se, skoro sam imala baš posetu jedne naše doktorice, Tatjane Petrović, znači ona je bila kod mene, inače ima svoj sanatorijum privatni u Gracu, došla je kod mene, gledala je baš našu emisiju koja je ponukala da dođe, žena je fenomenalna, ona ima prirodne metode lečenja, isto tapkanje i ostalih lečenja najtežih psihičkih bolesti, i to je jedna od metoda, znači kada radimo ovaj tehniku tapkanja, dodirujemo takođe, znači naše čelo, naše lice, dodirujemo naše grudi i menjamo informaciju. Opet čime? Opet vrhovima prstiju. Znači, prsti su čudo. I hoću da kažem da smo razmenili iskustva i baš smo o tome pričali, zapravo kad počinju problemi. Kad počinje to dešavanje, recimo podele ličnosti, problema, psihosomatskih poremećaja, već depresija, anksioznosti, nemogućnosti socijalne adaptacije, naglih promjena raspoloženja, napada, panike i tako dalje. Pa to je počelo još mnogo rano, kažem, čim je dete postalo svesno sebe. Znači, tako da roditelji prave strahovite greške i onda na kraju krive druge. Kriva je vaspitačica, kriva je učiteljica, kriva je nastavnica, kriv je direktor koji ne voli moje dete, krivi su doktori i tako dalje. Roditelji imaju jako veliku odgovornost, znači, jer oni vaspitavaju jednog novog čoveka koji je jedno novo drvo života koje će imati svoju lozu i znači koje će nositi još mnogo, mnogo drugih generacija. Znači, jer svako od nas je jedno drvo života, ima svoje grane, svoju lozu i znači jako je velika odgovornost biti roditelj, jako velika. I tako da smo, što se tiče, da, progresivni fobija, to su bubrezi. Puno ljudi ide na dijalizu, puno ljudi ima problem sa bubrezima i bolovima i tako dalje. To su progresivne fobije. Strah od nepoznatog, strah od neuspeha, strah od zatvorenog prostora, od visine, od strah od vezivanja za druge ljude. Znači, razne, znači, strah od samoće, strah od smrti, strah od bolesti. Sve to sabijamo u bubrege. I bubrezi, znači, to je emocija straha. I emocija straha nasuprot ljubavi koja je 523 Hz, znači koja je najviša, znači najniža frekvencija je zapravo frekvencija našeg tela, ali i frekvencija straha. I zato mi različitim metodama, ishranom, molitvom, slušanjem određene vrste muzike, kao što je Beethovenova sedma simfonija, drugi stavak, znači nije ta čuvena Beethovenova deveta, nego ono što na ruskim klinikama puštaju pacijentima za samoobnavljanje, samoisceljenje i restauraciju, je sedma Beethovenova simfonija, drugi stavak se pušta za brži postoperativni tok, oporavak, znači i za bolje zdravlje.